Sarađujući sa nekim članovima vaše ekspedicije, saznali smo da su uglavnom bili ohrabreni time što idu sa vama i da verovatno ne bi uspeli bez vas, baš takvi kakvi jeste. E sada, recite mi, da li ste vi bili zadovoljni njima, kako je izgledala ova poslednja ekspedicija, kakav je taj feedback koji ste dobili konkretno od njih, s obzirom na takav uspeh? Pa, to je, opet, vraćam se na malo priličnu temu, znači ova ekspedicija opet mora bude s druge strane i dobar psiholog, znači da procene ljude, jednostavno tu ne možete staviti dve različite osobe u jedan isti šator, isto procene ko će s kim biti u šatoru, isto sa kampovima, kom trenutku, isto bitna stvar, zna da bude. Znači, milion tih sitnica, a što se tiče samih članova ekspedicije, to ja se trudim da pokušam da jednostavno da vodim ekspediciju na način kako ja smatram da to tako treba. Svaki vođa ekspedicije ima svoj način, svoj stil. Ja pokušam da izradim svoj stil, da ne bude prepoznatljiv, naravno. A ako su oni zadovoljni i ako imaju to poverenje u mene, to je jako važno. Ja mislim da to zato i su i uspjeli sve, da ostavim svoj cilj. A ono kako ja njih doživljam, opet, s jedne strane, ja sam nešto naučio od njih. Imao sam osam ljudi, osam različitih karaktera, sve se to dešavalo i jednostavno to je učenje kako voditi jednu grupu, malu grupu ljudi u takvim ekstremnim uslovima, da se funkcioniše, da se svi nastavili svaki dan, da nema nekih padova, da nema svađa, da nema bukvalno. Ovo je definitivno prva ekspedicija gde je za 45 dana nije bilo svađa, nije bilo takvih, što je uspeh, veliki uspeh, zato što znam da u svakoj ekspediciji tokom penjanja dođe do tog momenta, dođe do pada koncentracije, do nervoze, veliki je napor i strpljivanje i to je potpuno normalno. Ali ova ekipa koja se sada vodio, moram da gledam baš da ih pohvalim, zato što su sjajni ljudi, prvo kao ličnosti, kao osobe, znači jako, jaki karaktera, ali su se lako uklopili u tim i shvatili su da, ono što sam dosta pričao, da zajednički samo mogu izaći na vrh, a individualno ako budu mislili samo o sebi, i ako budu mislili i neku sliku stvarali sebe na vrhu, ja vidim sebe na vrhu i dobro je kao to je bitno, ostali me ne interesuju, da su mala šansa svih njih da budu na vrhu i da jednostavno to su poslušali su to i to se primetilo u toku penjanja da taj neki timski duh zajedništvo, jer radili smo druge ekspedicije, to su oni primetili, da je razlika u načinu vođa ekspedicije između mene i drugih, u tome što mi smo, ja mislim, bili jedina ekspedicija, možda još neko je postao na taj način, da su svi zajedni išli u istinska kampa u istom trenutku, u isti je zajednička aklimatizacija, dok to druge vođe ekspedicije prepuštaju, jednostavno po dvoje, troje ljudi se nađu i idu gore, dole, kako im odgovara, svak sebi nešto pravi neke planove, što se pokazuje da nije baš dobro. Jednostavno, mora da postoji ta neka hemija među ljudi i zajedništvo da jedne druge bodre i pomažu i mnogo lakše. I to su mi shvatili da zašto su stvari popali vrh, zato što su pomagali jedni drugima. Kam dva za bazu, kam dva za bazu, ja vi se prijem. Dva za bazu na prijemu. Jeste još uvek u CDA? Evo, krećemo za minut. Kaži mi kako je stanje zdravstveno svih članova ekspedicije. Odlično je stanje zdravstveno. Mislim, svi su tu na okupu, malo su prave i malo su kasni sa vodom, ali evo da dokađemo to. Ok, pazi gore tu, to račvanje na putu prema C3, imaš levo jedno skretanje, to je ruski kamp. Znači vidite pravo, gore je Anuru se javio, već su poslali na tri šatora u C3. Ok, ok, evo sad su svi spremni, krećemo. Važi, sretno, čujemo se kad dođete u C3. Ćao. C3 za bazu, C3 za bazu, javi se prijem. C3 za bazu na prijemu. Kada ste stigli u C3? Pre 15 minuta. Ko je se stigao? Kum je stigao, došao je ja, Basko i evo ispod nas je Petar. Odlično. Kaži mi, Anuru i Pemba su našli dobro mesto za šatore. Relativno dobro, ali ova izgleda da gasa nema, pa moraš ga zovnuti ti da vidiš kakva je situacija s tim. Trebalo da donesu 12 boca gasa gore. Po dvije
kaže, ima kum. Dobro, mislim da će biti to dovoljno za večeras. Evo, dobro. Kakva je situacija dole? Pa, pratili smo vas odada dok ste se peli gore. Koliko vidim, kod vas je dobro vreme, nemate neki vetar. Ima malo vetra, ali nije ništa opasno. Kaži mi kako se vi osjećate. Dobro, malo umoran, ali dobro. Ovako, super. Ok, prognoza vremena za noćas i sutra je odlična. Neće biti hladno, neće biti nekog jakog vetra, kao i danas prilike što je bilo. A sad, kao ono kako smo se dogovorili, iskontrolaši samo kad svi dođu u C3, da odmah se zavuku u vreću da legnu i da se topi sneg i non stop primusi da rade do negdje do 3 ujutru, ne budete krenuli. U stvari, do 1 sat kad budete počeli da se spremate. Važi, važi, sad kad, kako pričaš, tako ću ih uvoditi da pare primusi i to. Važi, uđite u šatore, nemojte da budete napili, znači lezite u horizontalu, odmaraj i jedno, dve, tri litre tečnosti da popijete pre nego što krenete. Važi, pozdrav, čujemo se za par sati. Reci da nam, Dragane, osim tog te snage karaktera koja je negde neophodna, to slušanje, taj slušanje vođe, poštovanje, taj timski duh koji je neophodan, kakav je to još mentalno-psihološko-kondicioni sklop koji je uslov za uspeh? Pa, evo, ja sam ne ishvalio sam ljudi koji su bili sa mnom, ali nisu ni pali s neba. Ja,
Fue una banana.